za testeninama. Ne, Heather. Znam koliko manekenke vole karikaturiste, ali obećan sam drugoj. Juhu, zdravo, ustajanje, danas je važan dan, buđenje. O, mrzim, ne mrzim. Zašto si to uradio? Zato što je noć za izbacivanje smeća. Ne baš. Neki je praznik, danas... O ne, to je danas. Izvini. Žao mu je. Odmah ću ispremiti. Izvoli, Garfielde. Tvoje rođendanske lazanje su gotove. Ovo je odlično, Garfielde. Montirat ću ovo za moju arhivu iz jedanja lazanje. Zakinuo me je. Evo, dodao sam nove snimke. Imam preko 6 sati filma o tome kako Garfield proždire lazanje. Pa, nije da se bavi nečim drugim. Žalba. Nešto nije u redu, Garfielde? Broj ponovo. O čemu se radi? Po jedna lazanja za svaku godinu tvog života. Kratak sam za jednu. Jedna fali! Nemam sve sastojke da napravim još jednu lazanju. Trknuću do pijace. Odmah se vraćam. Dok je odsutan, dobro ću iskoristiti svoje vreme. Uradit ću nešto korisno. Četiri zordnika do invazija planete, uzvišeni vođo. Dobro, jesi li pozvao Ricotu? Ovde je, uzvišeni vođo. Ricota, imam za tebe misiju od životnog značaja. Vi želite da rukovodim invazijom, uzvišeni vođo? Ne, ovo je mnogo važnije. Pokazat ću ti. Naši skeneri su napravili preko 1000 snimaka planete i na njima nema ničeg što bi nas sprečilo da napadnemo i porobimo njene stanovnike. Osim možda ovo. Ko su ti ljudi? Ne znamo. Izgleda da se radi o komšijskoj planeti. Očigledno su doputovali na planetu koju nameravamo da osvojimo. Šta im se dogodilo? Špijunski snimci to ne pokazuju. Moramo da saznamo sa čim se suočavamo. Misli da znam tu osobu. Možda grešim, ali mi se čini da je to moj ujak moca. Pođi pravo na tu planetu. Idi tamo gde živi ono narančasto stvorenje i saznaj šta se dogodilo s našim ljudima. Ponesi ovo. Ovim se meri snaga uma onih koje susretneš. Razumem, uzvišeni vođo. Vraćam se sa izveštajem.
Agent Rikota ovde. Sleteo sam na planetu kao što je nađeno. Idem da... Merim snagu uma stvorenja kojeg sam susreo. Brojčana vrednost je nula. Idem da pronađem naranđasto stvorenje. Locirao sam naranđasto stvorenje. Izgleda kao da je u stanju duboko potisnute živosti. Zvuči kao da se Arbaklo vratio. Dolazi, moram da se sakrijem. Nadam se da je spremio i poslednju lazanju. Eno je. Da me pojedeš. Jeste li vi čuli nešto? Jeste li, to je, šta to bi? Odi, jesi li video moju lazanju kako protrčava ovuda? E pa jeste. Moja lazanja je imala noge i trčala i pričala, a onda me je pitala, imala je usta i prosto je pobegla. Veruješ mi, zar ne, Odi? U redu je, ni ja samom sebi ne verujem. Te zadovoljni što naranđasto stvorenje neće predstavljati pretnju. Ja jesam, ne znam šta je uradio onima koji je potamanio na slikama, ali ja sam uspeo da ga sprečim. Onda invazija može da počne. Sve ove godine, a ja nisam znao da lazanja može da govori. Zašto mi ništa nije rekla? Šta ako nije samo lazanja? Možda i raviole govore. Šta ako kanoli pokušaju da me prebiju, a hleb sa lukom umreću od gladi? Stoj, dečače, ništa te ne razumem. Molim da se zna, Odi je manje razgovetan od pečene lazanje. Šta je bilo? Nešto je na polju. Odi, dolaze po mene. Moram da se sakrijem. To stvorenje, držite ga! Da imam i trunku hrabrosti, izašao bih da spasim svog prijatelja Odija. Dobro je što nemam ni trunku hrabrosti. Dobro obavljen zadatak, Rikota. Ostaje nam da neutrališemo na naranđasto stvorenje. Kažeš da ga je lako savladati. Veoma lako, uzvišeni vođo. Samo da ga nađemo. Ovdje je negde. Pronaći ćemo to naranđasto stvorenje i uništit ćemo ga. Šta sam ja to skrivio lazanjama? Osim što sam ih pojeo na hiljade. Ni traga ni glasa naranđastom stvorenju. Da proverimo sve ormane. Šta si to video? Rikota, čuo sam te. Nešto nije u redu? Ovo je besmisleno. Ne mogu čitav život da se skrivam ovde. Da, mogu.
Ne, ne mogu. Džone, odi. Pričajući lazanju, odi. Mene traži. Pa hajde da to okončam. Zvuci dolaze iz Johnove sobe. Zar nisi rekao da će biti lako savladati Gary Cotta? Mislio sam da hoće. Momci, vreme je da ovo okončamo. Ne znam šta se dogodilo, ali mi je drago da su otišli. Da, ali ti nikad ne znaš šta se događa. Bili su opasni, zastrašujući i rušiteljski nastrojeni, ali su stvarno izgledali ukusno. Garfielde, vratio sam se. Znao sam da nećeš imati strpljenja da čekaš, pa sam svratio do Vite i kupio tu posljednju rođendansku lazanju. Ne, ne, odnesi je. Možda mi se ponovo obratim, možda... Svašta. Mislio sam da je Vita jako dobar kuvar. Mama Garfield. Probuditi mene je zločin za koji se bar 15 godina leži u zatvoru s najstrožijim obezbeđenjem. Barem bi tako trebalo da bude. Dobro, ustao sam. Da vidimo ko je toliko glup da ne spava u ovo doba. Oh, to si ti, Harry. Što to tražiš? Ostatke. U ovoj kući nema ostataka. Vidim. Apetit mi je probudio onaj fini, punački, sočni drozd. Šta kažeš, nije li to dobar zalogaj? Kladim se da si već bacio oko na njega, jel da? E, nije. Nikada ne jurim ptice manje od punjene pečene ćuretine, pire krompira, sosa od brusnice i one fine čorbe od kukuruza Johnove mame. Šta? Ne juriš ptice? Odustao sam. Previše posla, mnogo perja, batačići nikakvi. Onda ti neće smetati da... Samo izvolim. Pito od drozda, stižem! Nek ti bude sada, moj si sljedeći put. Možda u onim kantama ulici Javora ima ostatka hrane. Lov na ptice izgleda zabavno. Ali neću ponovo da se bavim time. Moji dani lova na ptice su prošli. Ne, ne, ne! Oni su moja budućnost! Moram da lovim ptice! Dobro, da ste mačka, razumeli biste me. Man, sezona lova je počela! Odletela je u dvorište mojih suseda. Neće mi umaći. Ta ptica mi ne sme umaći. Čekat ću ovdje da se vrati i onda ću da je ulovim. Mora da se vrati.
Ovde je položila jaja. Spakovao sam roštilj, Muriel. Još uvek sedim i čekam da mi se vrati večera. Današnji strip s Garfieldom je smešan. Čekat ću je još. Ma koliko potrajalo. Ne bi trebalo ovoliko dugo da ostavlja jaja sama. Pogotovo ako se stvorenja poput mene muvaju okolo. Šta je sa tom pticom, majkom? Ostavlja jaja sama čitav dan. Malkice je hladno. Ne valja da im bude hladno. Pa dobro, to nije moj problem. Lovit ću je sutra ako se vrati. Mora da se vrati. Mora da se brine onim slatkim malim jajima. Ženka Drozda izlegne 3 do 5 svetla. Zdravo, Garfielde! Gledam veoma zanimljiv dokumentarac. Nešto o ishrani tvoje mačke? O pticama koje legu jaja. Proces inkubacije u kom ženka leži na jajima kako bi ostala topla traje oko 2 nedelje. Napolju i nije tako toplo. Ako se toplota ne održava, mladunci će uginuti. Uginuti? Pa dobro. Ponavljam, to nije moj problem. Mislim da ću da uzmem fino, čisto. Uginuti? Samo da proverim da li se majka Drozd vratila da leži na jajima. Siguran sam da jeste. Nije? Ovo nije dobro. Možda kakav šal ili električno ćebe. Može li ovde negde da se uključi električno ćebe? Da, znam šta mislite. Dobro, ali nemojte nikom da kažete da sam to bio ja. Eto, da vam bude toplo, malena jaja. Samo dok se mama Drozd ne vrati. Vratit će se svakog časa. Samo što nije... On ili ona se ispilela. Još jedno se ispilelo. Još jedno. Ja postao sam majka. Šta to pričam? Ne, nisam ja vaša majka. Prestanite, nisam vam ja mama. Ja sam mačak. Stvarno jesam. Evo, poslušajte ovo. Mjau, mjau. Vidite? Ne sviđa mi se što ću napustiti mališane, ali ne znam ništa o čuvanju ptića. Ne, nisam mama. Šta vam tu nije jasno? Pravi trenutak za dremeš. Uvek je pravi trenutak za dremeš. Slatki mali ptići, ali nisam dorastao tome da im bude mama. Opet vi, deco. Slušajte, ne možete da ostanete sa mnom, drugari. A moja posuda za vodu nije pojilo za ptice. Baš me briga šta pričate. Ne možete da živite sa mnom. Prestanite da me zovete mama. Tata!
Ostanite ovde i to je naredba. Ne gledajte me tako. Ne mogu da se brinem o vama, deco. Treba vam neko da vas uči da letite. Ja ne mogu. Treba vam neko da sa njim delite crve za ručak. To stvarno ne mogu. Više neću da gledam u njih. Vaša prava mama će se vratiti pre ili kasnije, a sada zbogom, pa pa drozdovi. Biće oni dobro. Šta ako se mama drozd nikad ne vrati? Možda im bude hladno ili budu gladni? Aaaa! Možda postanu Harijev ručak? Moje bebice! Ej, lakše malo, klinci, treba da jedem. Daj ovamo te ptice, Harry. Nađi sebi ručak, Garfielde. Rekoh, daj ovamo te ptice. Ej, to je moj obrok, prvi sam ih video. Držte se, deco, ako nas Harry uhvati, bit ćete sendviči od drozda. Te ptice su moje, Garfielde. Ne možeš mi umaći, Garfielde. Brži sam, a i jači od tebe. Upravo je. Jest. Moram negde da ih sakrijem. Nije fair, Garfielde. Ja ne jedem tvoje lazanje. Možeš da mi ostaviš drozdove. Velika greška. U klopci sam. Velika greška. U klopci si. To sam rekao. Jo, stani, nemoj da ih povrediš. A ni mene, nemoj nikog da povrediš. Napokon ručak. Ne. Prestani, prestani. Neću više da jedem drozdove. Neću više nikad da jedem ptice. Ne, ne, ja sam se brinuo o njima. Nisam ja, deco. Ono je vaša mama. Mama? Mama! Papa mališani, dođite u posetu. U redu, spasao sam neke ptice. To niste videli, važi? Znam gde živite.